Monitoring BIRODI-a treba da pomogne novinarima da budu novinari, a ne PR-ovi, kaže Zoran Gavrilović iz Biroa za društvena istraživanja. Ovo je rečeno na prvom okruglom stolu koji je organizovan u Niškom medija i reform centru. Instrumenti metodologija za praćenje izveštavanja i rada medija koji su dobili novac od grada za sufinansiranje medijskih projekata je izrađen. Sada preostaje da se mediji uključe kako bi zaživeo. Gavrilović dodaje, novinari su ti koji moraju da pitaju i zapitkuju i koji poštuju standarde. Pre svega da novinari između sebe se dogovore, da uspostave solidarnost i da poštuju svoje standarde, svoje profesije. Znači da poštuju standarde profesije, to je ključ. Bez toga, ja vam kažem, vi ćete biti zamenjeni sa starletama, manekenkama i PR-evima. Jer potreba na mediju koji ima zabavni karakter, ne postoji potreba za novinara, ne postoji potreba za ovakvim sadržajima. U izradu modela monitoringa medija u Nišu učestvovao je i lokalni antikorupcijski forum. Imam potrebu da kažem da je po meni učešće medija u ovakvom monitoringu skoro obaveza, jer je medijska zapovest, ja je bar tako doživljavam, da mediji insistiraju na javnosti, transparentnosti i javnom interesu. Ukoliko predloženi monitoring zaživi, mediji će izveštaje o radu da dostavljaju LAF-u. Biće u obavezi da na njihov zahtev povremeno šalju i pojedine priloge. Analiza rezultata će uslediti na kraju procesa.